ali oni ne znaju što je za ljudi. Ja vam ne bih uzemljeno. Onda da je aluminiju. Da, aluminijum. Tako je. Aluminijum. Aluminiju se dobija iz aluminijum oksida, odnosno glinice. Jas? Da. Evo, Kristo, najdemo sada probamo ponavljati. Ovo je oksid, ovo je kiselin, kobasa, iso. Šta je zajedničko za sva pojavljenja? Jedino. Kako žakva je? Kako si to jedine? Reći još neko malo te. Oksidova je glinica. U prvoj godini se uče... Ne. Tako je. Hvala. Evo, pozdravljam opet Milana.